Ako volite ta neka lepa, bezbrižna vremena, onda je ovo mesto za vas. U pitanju je muzej 80-ih koji se nalazi u srcu Sarajeva i verujte mi, ovo je mesto gde prošlost bukvalno oživi pred vama. Karta košta oko 9 evra, a osjećaj dok gledate stare telefone, kasete, televizore i detalje jednog potpuno drugačijeg vremena zaista je poseban. I siguran sam da će mnogi od vas podsjetiti na detinjstvo, porodicu i neka sporija, toplija vremena. Uživajte do kraja videa.